Posetiocima 20. salona knjige i grafike danas je dodeljeno 40 paketa knjiga koje su osvojili u nagradnoj igri. Svako od njih dobio je i besplatnu člansku kartu Narodne biblioteke Pirot. Jeste, ovo je prvi put da sam dobila nagradu, posećujem stalno sam knjiga i mislim da je jako lepa manifestacija. Posećujem je zato što volim da čitam i smišljam, dobijem neke razne ideje iz tih knjiga. Puno sam srećna, naročito sam srećna zato što mi se to palo na mom rođendanu. Salon knjige i grafike posećujem jedan put godišnje. Mislim da je salon i tad i otvoren. A volim da čitam, volim da čitam sve. Naravno, kao svešnik, volim da čitam crkvene knjige, Ziz Julasa i da nabrajam neke pisce koji vašim gledalcima neće biti interesantni. Ali od karakteristike volim Dostojevskog. Volim Lava Tolstoja i izuzetno sam zadovoljan s ovim knjigama, ne znam šta je tu, ali da će proći sve kroz moju glavu proći. Nisam baš očekivao nagradu, sam srećan da. Volim više da čitam stripove i knjige ponekad za moj uzrast. Oduševljen sam, ali nisam očekivao nagradu. Ove godine pakete knjiga u vrednosti od po 7.000 dinara obezbedili su brojni sponzori i izdavači 20. salona. Najbolji način da završimo naš 20. jubilarni salon knjige i grafike, da kažemo da je na salonu knjige i grafike bilo negdje između 8 i 10 hiljada ljudi, da nažalost imali smo tih problema sa, pošto je raspust bio, nismo imali one dečije dane, onako, bar ne na onaj način na koji smo želeli da se to ostvari, ali u svakom slučaju možemo biti zadovoljni posetom. Nagradni fond za sve nagrade je bio preko 350 hiljada dinara, tako da je zaista ove 20. salon knjige i grafike će bar po tome ostati upamćen. A mi ćemo se svakako potruditi da naredne godine budemo još bolji i da obezbedimo možda još bogatiji izbor nagrada i naravno još bolje druženje sa piscima. 20. salon knjige i grafike koji je održan od 14. do 21. februara obeležile su brojne promocije knjiga, druženje sa decom i dodala besplatnih vaučera za kupovinu knjiga.